De Gico. Šta je bilo s ome? Dajte šta je muški kuvar, kurac. A kako ono na ruci radiš? Pokaži mi to, možeš. Evo. Testo mora da bude... A u krug ono testo. Opa! Opa! Više brašna na podu nego na pik. Pa ćeš, brate? Hoćeš picu od brata? Pa nisi i od žene uz ovde. I od moje žene. Nema ništa, brate. Tu se najesti od tebe žene nećeš. Snimaj slobodno. Ko hoćeš.